Nakon što su se vratili iz emisije Amici Show, Milica, Kemez i Bora Santana došli su u ozbiljen okršaj. Bora je počeo da urla na uplakanu Milicu, a onda je došao i do okršaja sa Tarom Simo, zbog kog je reagovao i Nenad Aleksić Ša. Čovjek me pita šta mi je i ja mu kažem šta mi je. Šta sam ti uradila, majmune? Kukala je Milica. Ja ti jebem mamu, mrtvu, kurvetino jedna. Ja sam luđi od svih ovde. Još jedno mi se obrati, jebat ću je sve, urlo je Bora koji je lomio metlom sve što mu je palo pod ruku. Za drugari, ali i obezbeđenje pritrčalo je Bori kako bi ga smirili.